je i jedan Nick Vlogs, nadam se da sam dobro kadrirao ovo, vidjet ćemo. Zašto snimam sa 4K, dakle odlučio sam malo da pređem na 4K format, bez mačke ništa. Sad sam uzeo kompjuter koji možda edituje 4K, pa rekao što ne bih malo na 4K, da se modernizujem. Nego, da, danas vraćam jedan serijal dobro poznati, jedan dobro poznati serijal koji su mi mnogi tražili da ponovim, ali nisam imao uslova zbog pasa. Sad sam smislio kako da ponovim taj serijal. Dakle, u pitanju je Vrtna jezerce u Koritu. Mnogo mi se svidao taj serijal, neki su bili pisali kao kako je to Vrtno jezerce, šta tu, kao to je obična posuda, to svako može. Ali drago mi je da većina shvatila poentu i odlučio sam da vratim to. Mačko, ne možeš bez mačke video da prođe. Tako da, kupio sam u Radi sam 2 ovakva korita. U pitanju korita od 80 litara, ovo što sam imao pre je 90 litara, ali bilo mnogo skuplje. Ovo je 550 dinara korito. Imali su više na stavljanju, teo sam više, ali mrzalo me, žurio sam, tad sam kupao kompjuter. Tako da, eksperimentisat ćemo. Imam ovdje, imam 5 kila ovog crnog peska koji sam kupio i lik mi je rekao da odmah stavimo akvarijum, ali ja sam skontao da smrdi po boji. I kako zove, onda sam odlučio da ne stavimo akvarijum, nek sam ga ispravao sa sodom bikarbonom, ali još poprilično smrdi po boji. Tako ću eksperimentisati u ovom koritu da vidimo šta će biti s ribama i biljkama. Također sam u Radi sam uzeo ovaj kvartni pesak. Ne mogu da ga podignem, 25 kila kvartnog peska. Verujte mi da ne mogu ovog se jedi. Moram tretan više. Evo ga, znači 25 kila kvartnog peska je 1200 dinara. U radnjama prodaju za 100 dinara kilu, tako da duplo jeftinije. Tako da vidjet ćemo kako se ponaša s ribama. Evo ih dakle ta korita, jedno će sadrži samo taj crni šljunak ofarbani, a drugo će sadrži zemlju za cveće i kvarcni pesak. Tako da zemlju za cveće ćemo ovako malo ubacimo. Znači previše zbog algi, ali da to bude lepo. Mislim da je ovo dovoljno zemlje. Beži mačko, beži. Evo, još jedna mačka je došla, gleda, nema je spokenjaš unutra. Mada dobro, i to je džubriju. Mislim da je to dosta. Za sad. Evo zašto pesak trebate stalno uvijek uprati, pogledajte kako je smeđe kanta. Htio stalno da kažem da mislim da ima dovoljno peska, ali je probila zemlja, tako da morat ću još, ali nema veze, sve neće to staviti na polju. Biće samo biljke, tako da ne smeta puno ta zemlja, a i ne vidi se ovako, vizualno nije. Ali da, to je to. Znači ovo je to mjesto na koje sam planirao da dovedem između komšije i mene i garaže ovdje i da zatvorim ovim da pse ne ulaze. Imam tu dasku neku veliku, tako da mislim da je ovo savršeno. Sam treba malo trimerom da pokosim, nešto je pokvario trimer, moram da vidim da nem neke krpelje na octu. Ali uglavnom može tu da stane ako krene to sa biljkama i to. Planirao sam da prodajem bilje. Da mi tu bude još jedan izvor zarade. Moram da uzmem ovo. Ono crno ću, sa crnim peskom ću uglavnom stavim plutujuće bilje. A ovdje ću da stavim
da zasadim, zašto ovdje ima zemlje. Malo je probila zemlja, ali nema veze. To nisu, no? Display, akvarijumi. To su obična korita, što bi rekli komentatori. Komarci mi pojedeš. Ne znam što ne ide, voda negdje se začepila crijeva, daj da vidim. Evo ga, napunjeno je obo, preskočio sam taj dosadni deo, nego hoću nešto da uradim. Znači, protiv hlora ćemo sipati ovo, za svaki slučaj. Mada i ne mora, jer tu neće biti ribe. Ostavio sam malo manji nivo vode zbog ako bude padala kiša, a ovo će. Pogledajte. Tako da, otprilike ćemo ovaj jako velik koncentrat i bukvalno par mililitara je dovoljno, ako ne i mililitar za ovo. Ali ajde, malo ćemo da ga začinimo sa hemijom. Zatim imamo ovdje pelcere. Raznih biljaka. Recimo ovu kriptokorijenu ćemo da posadimo ovdje. Debela baš podloga. Puno sam stavio. Nema veze, nek se razrastite lepo. Ovaj lokvančić, zaboravim kako se zove, ćemo da stavimo ovdje. Evo, moja mačka došla da pomogne. Šta je mačko? Mici. Reci nešto. Ajde upadni, kako znaš. A jes luda, mačko. Koliki komarci. Ovo je neki mirofilum, ja mislim, to sam na jezeru uvatio. Mislim da je drezga, ali nije. To ćemo da stavimo da pluta negde. Držao sam ga u tegli, malo je propalo, možda je istrulilo. Ali možda se oporavi, navikle su te biljke iz jezera da budu zlostavljene. Zlostavlja ih život. Ajde, ovo ćemo recimo ovdje da pluta. Nema veze. Ovo je ona neka biljčica, ne znam koja, ali sam je uzeo. Ona se baš lepo razrasla, vidjet ćete update. Nju ćemo ovdje da zabodemo. Kriptokorina još jedna, nju ćemo ovdje. Ovdje ima neke, ovo je neka, ne znam koja je ovo, string moss, ja mislim kao neka mahovina. Neka tu, ovo je hidrokotila, ja mislim, kao lokvančići, to ćemo isto da zasadimo ovdje. Malo je zezno toliko nas lepo saditi, ali vidite, evo ga, tako je. Ova isto biljčica, ne znam kako se zove, ali ćemo zasaditi. Vodena kuga, ovo je vodena kuga nešto slabo razrasla u akvarijumima, ali nju ćemo ovdje. Tako, možda će imati više sreće ovdje. I ovo je ova drezga koja se nenormalno razrasla, vidjet ćete baš kako izgleda. Nju ćemo staviti da pluta i tu je mahovina neka. Ovdje sam držao u ovoj posudi mahovinu, ne znam i sam zašto. Ali evo je ovdje mahovina. Da i ovdje jedno i mahovine malo, pa ćemo vidjeti kom obojici, kom u panci. Evo je tu mahovina i ovo sve. Još jedna drezga. I ričije, naravno ima tu ričije. Pa ćemo vidjeti, još uvijek je ladno poprilično. Valjda će opstati te biljke, valjda mi neće biti preveliki šok. I je, moram da smislim kako će se vidjeti ako budem snimao ovog 4K. Ali to bi bilo to, jedva sam uspio da me kiša ne uvati.
Znači vidjeli ste kako ono izgleda, vidjet ćemo poslije par nedelja kako će da izgleda. Da će biti algi. Moja neka prognoza je da će biti puno algi. Ali dobro, vidjet ćemo. Tako da, do sljedećeg gledanja napišite što mislite o ovom poduhvatu. I subscribe-ujte se, naravno, lajkujte video. I Nigi Vlogs.